Destilerija Savić je nastavak porodične tradicije. Počelo je iz ideje, pošto imamo preko 30 hektara sopstvenih zasada voća, to smo želeli da pretočimo u kvalitetnu rakiju. Pored šljive imamo i krušku, i dunju, i kajsiju u svojoj ponudi. Najznačajnije je izabrati, to jest imati jako dobru početnu sirovinu, zatim imati mašine koje mogu to da obrade, naravno cisterne ja imam cisterne koje imaju hladnu stabilizaciju, znači kod mene je kontrolisana fermentacija i naravno posle toga jako je bitno imati jako dobru destilacionu kolonu. Destilerija se nalazi na obronci Cera, stoga i naziv rakije sa Cera. Učestvovali smo 2 godine za redom na Novosadskom sajmu, gde smo za kajsiju 2 puta za redom šampion sajma u svojoj klasi. Ostale rakije su standardno dobile zlatne